O, evo nas opet. Verovatno se negde izgubilo ove, sve i prosto ne znam da li ću sačuvati, da li kako to funkcioniše preko Face-a, da li je sačuvano. Htela sam da vas odvedem ovim putem u taj neki drugi hangar, storage ili šta li već, u stvari nije storage. O, nije storage, nije skladište, nego je izložbeni prostor. Evo ga ide. Ide, a pazi ovo. Opa! Gle sad ovo. On tu stoji, vidite ga. Jedna fantastična macanska skulptura. I ovaj... ljudi gledaju. Verovatno je nestao signal, pa zbog toga. Gledat ću nekako da ga sačuvam. Nisam baš tako jako vična za to, ali pogledajte ga kako on stoji, kako da, a ovo je autor, ovaj slatki mali zgodnik koji sluša i tako dalje, to je autor, nećete verovati, jedan okej, skroman dečko. Sačuvaj, podeli lav, jesam, ali onaj ne znam, onaj nisam, onaj mi se nekako zabagovao. Morat ću iz početka da se vratim na moj štand. Pogledajte nešto što mi se stvarno, ali zaista svidelo. Fantastičan rad. Ja nisam htjela nešto da zagledam puno, ali ta... ili da ulazimo u neke detalje što se tiče tehnike. Možete vidjeti kako i na koji način ljudi rade. Ja bih rekla, pa sad ova, da je ovo perje. Ovaj moment. Pogledajte. Perje. Ustakljeno. I nešto što je takođe, pogledajte njega kako je on tu izliven i tako dalje. A što ima lepih ljudi? Žena, devojaka, teta, čika, mislim, prosto ne možete verovati. Pogledajte, ja sve pokušavam da probam taj neki francuski moment bez šminke da shvatim. Ali evo. Shvatit ću jednom, možda. Performansi su u pitanju. U onoj drugoj galeriji što mi je nestalo Wi-Fi, odnosno neta, rade se uživo performansi. Slikanja na platnu, sprejevima, tamo je deo gde je i kafeterija. I hajde, proći ću još jedan put ovim delom gde sam ja, da bi probala da sačuvam video. Jako mi znači da mi taj video tu ostane, pošto negde sam skontala da na Face-u može čitavih sat vremena da ide, ali sve zavisi, jel da, od Wi-Fi-a. Nešto što sam vam malo čas pričala, a to je, evo ga, ogromnih formata. Da? Teta priča. I, nešto što mi je veoma zanimljivo, vidite, ja se udaljujem, koliko je to veličina, pogledajte gori kako izgleda natpis. Jednostavno, školski, kao belom kredom. I ovo malo čas je prošlo, ali ne znam da li je sačuvano, tako da molim vas, nemojte mi zameriti, ja obožavam ove ovako stvarčice. I ići ću u nekom pravcu moga štanda, tog dela sajma. U principu, meni je već negde sve to poznato, zato što, hajde da ponovim, drugi put sam ovde i ljudi su fantastični. Znači,
pre dobri, neposredni, šaljivi, duhoviti, ko vam nešto treba, tu su, evo, to je taj deo gde sam ja, to je znači taj skroz drugi deo gde je taj drugi hangar, gde je ta galerija u kojoj ja izlažem, galerija Mesinavi. Sad ćemo prići opet do mojih slika, da imamo negde zabeleženo. Da imamo negde zabeleženo. Vidite šta svega ima. Ja ću gledati ovako live da vam prenesem i nekako sebi da... Što mi nešto nekako? Nekako po nekako. Nekako nekako. Zašto nekako? Evo kolega Nemešic. Nemešice. A ovde je bilo izložbeni... Bilo, bože što je, ovde je bio izložbeni prostor prošle godine za vas, a sada su, eto, druge kolege, sorry. Da, ovo sam malo čas rekla, oni jako tu slave, živali i tako to. Hello. Oh, evo, evo da vidite kako kod mene gužva, ljudi, kod mene je gužva. Tamo su moje slike. Tamo su moje slike, tamo su... Jel mogu ja sad dalje? Mogu dalje. E, vidite sad ovako, tu nam je i naša Jelena. Mi idemo live. Live idemo. Opa, idemo live na Fejsu. Konačno da jedan će valjda snimak ostati, pošto ne znam da ga sačuvam, ali kako imam net, tako je i sačuvano. Da li ja to čujem negde naše ljude? Da? Da, imamo i naše ljude. A, dobro. Znači, ajmo još jedan put. Ja bila malo čas tu, sad ću da vam kažem, da vam objasnim. Jelena i ja, evo nas tu, imamo naš zidić. I ovo su Jelenini prijatelji. Ovo su Jelenini prijatelji. Tako je. Dobar dan. Hello. Tako, ja ne radim na televiziji, ja sam profesor umetnosti, tako da šta god kažem, ako nešto zabrljam, oprošteno mi je. Ako nešto zabrljam. A, se trudim. Trudim. Eto, i da, tamo sam to tela kažem. Sad će da kaže, Jelena da ispriča, imali smo live, mislim da je baš bio live, bio je kamera, bila je, čitava reportaža se radi za RTS, čovek je dopisnik naš za RTS iz Pariza i on je odradio snimak, što je isto super. Evo ja se sad samo šetam da vidite, lako se može izgubiti, ali ko je tu ono malo češće može da prati celu priču. Evo ovako. Ovako. Ovo je moj prijatelj koji mi je kačio slike, čisto da znate. Thank you. I on radi tu u ovoj galeriji. I cela priča jeste da... On, Serbian Facebook. Live. Hoću da vam kažem da ljudi žive umetnost i ovo je fantastično. Znači, zaljubljeni su umetnost, žive toga, slikaju. Za naše uslove možda malo i otkačeni, ali mislim da je to potrebno, jel da? Da se umetnik izrazi. Ja bih htjela još, vidite ovu gužu, čoveč, u stvari to su Jelenini prijatelji tamo dole, vidite, tamo. I one su napravili celu tu, jel da, malu gungulicu okolo, što je po meni okej. I nešto se dešava. Posle ćemo piti šampanjac. Cela priča, da, jako je bitno da vam kažem po ko zna koji put. Sajam, odnosno Art Expo, ovde u Parizu, u Louvru, traje 3 dana, od 19. do 21. oktobra. I već se negde u najavi zna datum za maj, pošto se u maju takođe dešava isto.
Art Expo i u sledeće godine u oktobru, negde 18. do 20. oktobra. Tri dana traju, naravno svaki štand može da organizuje seminare, da organizuje neku priču vezano za eto, njihov live rad, uživo pred ljudima, i to je taj onaj drugi deo koji je negde bio u principu bez Wi-Fi-a. Ali, okej, okay. Bitno je da ste skontali kako se uživa. Hi, Bjorn! Evo, mašem Bjornu. Bjorn je bio prošle godine sa mnom u Švedskoj galeriji i, naravno, nezadovoljni ove godine sa njihovim uslovima. Ja sam promenila galeriju i galeriste, a on je, vidim, zadovoljan, vredan i radan i ne za srpski, pa eto, ja vam samo negde prenosim da je ovo fantastičan, eto, moment da se ljudi upoznaju, da se razmene iskustva, da se upoznaju galerije, galeristi, mecene i naravno da se naš rad podigne na jedan zaista visok nivo. Doći do Luvra i do ovakvog izložbenog prostora. Tako je, hvala Robert, jeste. Pozdravlja i ekipa tebe. Pa sad daleko smo dogurali, radile smo, radili smo baš devojčice. Iza nas su zaista godine rada i to se negde i vidi. Sledeće godine ja strudim da to budu možda veći formati ili više metara zida i možda neki otvoreniji zid, da to bude još onako propraćenije, ali za sada je skroz okej i skroz smo zadovoljni. Tako da, eto, bitno je zaista da mogu da vam pokažem koji je to prostor i koliki je to stampedo ljudi. Sada još, evo ga, 6 sati do 11 uveče traje i kupci dolaze u ovom periodu negde od 6 do nekih 8, 9. Pitaju za cenu, pitaju za format, za tehniku, za inspiraciju i naravno jako su znatiželjni za sve uopšte što mi radimo. Gledat ću ovako da vam neke zanimljive stvari pokažem i da ih nekako memorišemo kroz ovaj live. I malo čas jesam prošla ovde, ali ne znam da li je zadržano. Nešto što je meni onako ostavilo baš veliki utisak, tehnika, na koji način je sve rađeno. Tako da, za mene je ovo stvarno jedno veliko iskustvo. Što ja kažem, treća dimenzija za umetnika, za poimanje umetnosti, za rast, ali zaista za lični rast i razvoj. Ljudi mogu da nauče mnogo što šta i ono što se na prethodnom live-u negde provuklo, a ne mogu da ne kažem, svi su neposredni, duhoviti, pristupačni i verujte mi, nema, ali nema sujete među kolegama i zaista, iako neka galerija ne dozvoli snimanje, lepo se zamole i nisu drski i nisu nervozni, nego su zaista zaista neposredni i prijatni. Možete vidjeti zaista raznolikost i eto, vidjeti da u nekom trenutku naša srpska scena i mlade kolege koji se izražavaju na sličan način, ovde možemo vidjeti kolaž i tehnike lipljena, možemo vidjeti nešto, hi, hello, možemo vidjeti kako, kao kroz jedno iskustvo, kako ljudi rade i koje su to neke inovacije
recimo u stvaralaštvu. Ne mogu da kažem da je to nešto što je mora pa mora. Ne mogu da kažem da je to neki trendi, da je to nikad viđeno do sada, ali veliko iskustvo za mene na jednom mestu i očekujem Pariz nije na kraj sveta, ali očekujem sledeće godine ljude, očekujem moje mlade kolege, ne one kolege koji su sujetni, ne one kolege koji sam ja pa sam ja, jer sam i to ne mogu da